Imam 19 godina. Oženjen sam sa 38-godišnjom udovicom koja ima 20-godišnju kćerku. Tu kćerku je oženio moj otac. Tako je moj otac postao moj zet, a kćerka moje žene je postala moja maćeha. U januaru smo moja žena i ja dobili sina. To dete je brat žene mog oca, dakle šurak mog oca, ali je i moj ujak jer je brat moje maćehe, to jest moj sin, istovremeno i moj ujak. Oko 2 mjeseca kasnije je i žena mog oca dobila sina koji je moj brat, pošto je sin mog oca, ali je i moj unuk, pošto je sin moje kćerke, dakle ja sam brat moga unuka i pošto je muž majke neke osobe istovremeno njen otac, znači da sam otac kćerke moje žene, to jest i brat njenog sina, dakle ja sam sopstveni deda.